Ona stvar u industriji kad radimo, kad se zaposlimo, kad počnemo raditi projekte za klijente, neke stvari koje traju dulje, traže veće novce, ono što je važno razlikovati je uloge na projektu. Mi ovdje, ja sam pokušao ovo napraviti što kraćim, što jasnim pregledom. Tu unutra su spojene mnoge poduloge koje bi se mogle razvući. Ali ovo su nekako fundamentalne stvari koje nam trebaju.